U sledećoj rečenici podvuci reči koje nisu napisane u skladu sa pravopisnim pravilima. Gazirani napici se često služe na rođendanima. Iako lekari ne preporučuju ovakav vid osveženja, mnogi gazirane sokove i dalje rado piju. U ovom zadatku govorimo o pravopisu i imamo nekoliko zapravo pravopisnih pravila. Prvi primer, napici, govori zapravo, odnosno poreklo svoje nalazi u glasovnim promenama. Jako nam je teško da izgovorimo TC, suglasničku grupu, i zato tu grupu sažimamo. Najbolje bi bilo da se setimo još nekih primjera kao što je u bitci ili u pripoveci, poteklo je od pripovetki, ali kao što je ovdje bio napitak, pa govorimo dakle o sažimanju suglasničkih grupa. Što se tiče drugog primjera, zapravo govorimo o najbanalnijoj grešci koju možete da napravite, a to je da glagol pišete spojeno sa rečicom ne. Nipošto. Dakle, imamo, ona još učiteljica nas je učila, postoje ona 4 glagola koji se pišu sastavljeno, to su nisam, nemoj, neću i nemam, a svi ostali glagoli se pišu odvojeno. I imamo treći primer gde govorimo zapravo o sastavljenom i rastavljenom pisanju tih kratkih reči. Ja bih tu najjednostavnije rekao da predlozi mogu da se pišu nekada sastavljeno ili ne moraju. Recimo, ako kažemo u stvari, ne moram odvajati zato što gubimo smisao, odnosno dajemo mu potpuno novo značenje, pa pišemo kao jednu reč u stvari. Ili, na primer, popodne. Pišemo ga kao jednu reč zato što smo imenovali jedan deo dana, a zapravo se sastoji od predloga po i imenice podne. Međutim, ovo pravilo ne važi za veznike. Veznici se uvek pišu odvojeno.